Enska nema kišoban, a Nina ima plavi da duži kišoban Enska. Ajde pevaj mi neku pesmicu. No, ne. Mira se zaboravio. Ajde pevaj mi pesmicu. Mira kaže, pobudi se. Deko paću na... Nemoj da padneš. Deko, imam nogicu kao ti. Samo Nogicu kao ti. Samo što je mala. Samo je mala Nina, mala. Deko snitok. Ajde zovemo babu Borku. Neću. Ne. Koga zoveš? Ne znam, zovem Mikelju, babu Mikelju. Ajde je zovnemo da pričaš sa njom, hoćeš? Ja.